Tudo isso pra deixar. Mas tu deu barco pra ele agora. Yeah.
Ja bio mali da vasarim. A
Ajmo napad!
A Murán se probudil kraj koncierto v Vínu. Ty si nechci dělat. Pána, pojď vykloužit, co jsem potřeba pár. Neškáde, jsi masakrý. Obuda, obuda, obuda. Celou noc, da. Jdeme slík. Máš si těch slík. Jej. Pojďme, Legio! Jdeme, na 25. Není sám, ne? Ty máš ty chvíli. Ne, pešky jsem. Neznám tě, mám. Pa druže, moguće da ne zna gde je. Slušaj ovako. Reci joj da... Kreni ka centru. Ja idem na centru sad. Ti kreni isto ka centru kad jedeš. Reci joj da pita nekog da dođe do centru. Jebi ga drugo. Ako neš ti ne moraš, drugo samo reci da dođe do centru. Da pita nekog kako dođe do centru. E pa dobro. Ja ću, nazove i reci da ću krenut za 5 minuta na centru. Bić znači tu za nekih 10 minuta. Jepa onda nije. Aj, čao. Bravo! Dobro je! A ništa, drži ovaj dok ne zabijem. Kad bili mi treba pričati? Donoška, drugo. Zavidi. Da, vidio sam ga na Skype-u, brate. Šta je moj? Jel baš ono sjebo, jel samo izgreba? Isečeno, brate, ne izgreba, isečeno. Nije mogu li da spava, veš kako krvario po onoj bijeloj trenerci. Pa, veš kako vozio bicikl? Ili on majmog? Iskreće u soka. I udara u rupu. I on kreće da koči, druže, drug, kako sam ja čuo, udari ga u bicikli i on druže, padne na ogradu. Samo da nije skočio iz bicikla. Pa bi noći sako bi oči. I sako je sve ovako, tu, i da mi stuži vratu i napravo. Ja ne znam kustavim padne na bodljikavu žicu. Na bodljikavu jebenu žicu. Ovali! Ja! Gledaj loptu! Ne, nemoj da... Grmanje.
može on da dobaci do njega. Rock the back. A bravo, ma što je dobro. Bravo, bravo. Vjerte na mene. Za malo. Malo ti je pali, ja sam za tebe od. Igra pet. Igra pet, igra pet. Pozdrav za Karalića! Pozdrav za sredinu!
Hvala! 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 Hv